Dečak i jabuka. Bilo jedno stablo jabuke, koje je veoma volelo jednog dečaka. Svakoga dana, mališan je od jabukovog lišća pravio krunu i igrao se šumskog cara. Kad bi se umorio, legao bi u senku drveta. U jesen je brao rumene jabuke. Dečak je veoma voleo drvo i drvo je bilo srećno. Kako je vreme prolazilo, dečak je rastao, a jabuka je bila usamljena. Jednom, kada je ponovo došao, jabuka mu reče: "Dođi, ljuljaj se na mojim granama i budi veseo." Dečak samo ubra malo jabuka i ponese ih, i drvo je bilo srećno. Nekoliko godina dečak nije dolazio i jabukovo drvo je bilo tužno. Kad ga ugleda, zadrhta od radosti. Dečak je postao mladić. Jabukovo drvo mu reče: "Ljuljaj se na mojim granama i budi veseo." "Nisam više dete da se pentram po drveću. Želim da imam porodicu, a za to mi je potrebna kuća. Da li ti možeš da mi daš kuću?" odgovori nabusito mladić. "Ja nemam kuću, šuma je moj dom, ali odseci moje grane i napravi sebi kuću, tada ćeš biti srećan." Dečak iseče grane i odnese ih da napravi kuću. I drvo je bilo srećno. Nekoliko decenija je prošlo, a mladić nije dolazio. Kada se najzad pojavio, drvo je bilo toliko srećno da nije moglo da progovori. Onda prošapta: "Dečače, igraj se." "Suviše sam star i tužan da bi se igrao," reče sredovečni čovek, nekadašnji dečak. "Treba mi čamac da otplovim odavde. Možeš li da mi daš čamac?" "Iseci moje stablo, napravi čamac, plovi i budi srećan." Dečak iseče stablo, napravi čamac i otplovi. I drvo je bilo srećno, ali ne sasvim. Posle dugo vremena dečak, sada starac, se vratio. "Izvini," reče drvo, "ja više nemam šta da ti dam. Jabuka više nema." "Moji zubi nisu više za jabuke," reče starac. "Nemam ni grana, ne možeš više da se ljuljaš i odmaraš u hladovini." "Suviše sam star za to," reče starac. "Ni stablo više nemam da od njega praviš čamac." "Dugo sam plovio, umoran sam od plovidbe," reče starac. "Žao mi je," uzdahnu jabukovo drvo. "Ali ja više ništa nemam, ništa mi nije ostalo. Sada sam samo stari panj, oprosti." "Sada mi malo treba," reče starac. "Samo tiho mesto, da malo sednem i odmorim se." "Dobro," reče jabukovo drvo i istegnu se koliko je moglo. "Dobro je da i stari panj može nečemu da posluži. Dođi, sedi i odmori se." Starac posluša. I drvo je bilo srećno. U Bibliji piše: "Blaženi su koji daju, a ne koji primaju."